slika s ovim jebot. Ruku mi baci. Vidite ovo malo namazano, bezobrazno biće, malo pre, ja nju zovem, dođi bebo, ona ode tamo negde skroz, otišla, znači ne vidim je gde je. Međutim, sad kad je stigo Giros, odmah druga priča, eto je ona tu kod mene, ne mrda se, ne mrda se, ma nema, nema, znam te tico kad si vrabac bila. Ali kako je bezobrazna, bukvalno vičem, cela plaža se okreće, ona trči, boli njuvo, tamo neke lutalice, da postanem baba bre, unučiće da dobijem. E, kad je stigo Giros, eto je ona, doletela, teleportovala se. Eno je tamo sad brčka guzicu, baš je boli uvo za sve. Inače, moram Marka da pohvalim, doneo mi je čak i hladan nes. Marko! A ko ti doneo Giros? Svaka čast. Ali držao sam ga po sisama. Šta si? Znaš koliko hladno ovdje, ovako tu, kod sisa. Znaš koliko hladno. Hvala ti, znači, ulepšo si mi popodne. Hoćeš da kažeš nešto? Pozdravi ljude. Ništa. Uželeli su da se. Uglavnom, javljam vam se ja kasnije kad izađem u šetnju. Bebo, ćurko moja, ma ništa ti bre, ne znaš, piletino jedna, mutava. K'o da sam ti ja gazdarica? Oh ne, pa i jesam. Ništa, ma nemaš ti pojma, ćurko moja. Jebem ti sunce, ništa te bre nisam naučila, ništa bre. Kakva si bre blesava. Mo ne znaš bre ništa, glupačo moja bre. Joj, šta ću s tobom? Šta ću s tobom bre? Kakva si mutava sva, joj bre. Slatko moje govance. Piletina moja. Ma šta radi moja piletina? Jeli bre? Jo, pa ti si moja pile. Pilenče moje, moj cvrčki. Cvrčki moj mali. Jo, jo, jebem li ti sunce. Kakva si bre? Uf, uf. Joj bre, što si bre ti opasna. Ti kad kreneš da laješ na nekoga, svi se uplaše. Ko da je pit bur. A u stvari malo govance. Malo govance, malo. Malero, jahaj, što si mi bre slatka. Ljudi, pogledajte ovu šapicu, molim vas, znači molim vas. Ja bih ovu šapicu smazala, smazila bih. Mušta, mušta, mušta. Fotkala sam se u ovom kupaćem. Pogodite ko stiže u susret. Evo ga. Nismo te dugo videli. Bebo, ajmo. Znaš šta treba da radiš. Zaobilazi. Ajmo. Bukvalno ne postoji svetlo pod kojim izgledam lepo danas. Mi izašli smo u šetnju, to je moja mama koja liči na Shakiru, bukvalno ja ovdje ličim na govno. Ovdje je neki party, brate. Disco party. Kako bih voljela da znam reči ovih njegovih pesama, bukvalno mi deluju predobro. Mi smo uglavnom na Sartiju i evo, pogledajte odavde kako je prelepo. Prelepo za parove, znači da dođete sa dečkom ili devojkom, savršeno je, idealno, bukvalno. Mislim, lepo je i za porodice, ali kafići su toliko dobri i prelepi su i sve onako, ne znam, romantično. Viđala sam parove koji idu ovako po Sartiju i bukvalno deluje mi da im je predobro. Ćao, drugari! Ćao, ima! To je zalazak sunca. Banana, ona je što ti rekao. Ja nije
Marko je odbijao da krene sa nama, sedeo je ovdje na klupi i mi smo otišli. I Ema je otišla okolo i došla iza njega i uhvatila ga za usta i za oči da se pretvara da je neki kidnaper, da ga kidnapuje i on se tako uplašio. Znači, krenuo je da plače, jadan. Nisam krenuo, nego sam se pravio da bi Ema došla do mene. Tako da, eto, sad je ipak odlučio da krene sa nama. Marko? Jednog dana će stvarno tako neko da te kidnapuje. U stvari neće, pretežak si da te kidnapuje. Ljudi, mi se sad vraćamo u kući i hteli smo da se vratimo do Vurvuru mesta, da odemo na plažu. Međutim, tamo nema ništa, onog mizac i močvara, bukvalno nema ni plaža, nema ni pesak, jedan kafić, nema oaza, ono. Ako hoćete da idete u divljinu, da boravite sa gmizacima, tamo idete, pošto ono katastrofa. Kolima smo otišli, ono neka prašičina, ne možda dođeš do plaže, brate. Pitali neku ženu, mi mislili, zeznuli se, pitali kao, izvini, gde je Vurvuru Beach? Ona žena kaže, sve vam je to Vurvuru Beach. Mi gledamo ono neki zali, ne znam šta je ono. Evo, pogledajte, ovdje nema ni peškir da se stavi. Ovo, ja ne znam šta je ovo. Ni pjeska nema da uzmeš. Nema ni pjeska, ono neka bukvalno močvara. Preporučio, ja, počete ja dobro. Jadni ljudi koji se zeznu čuju Vurvuru, zvuči trapski, odu, ono, brate. Ono, egzotika, ono, nema ništa, druže. Stigli smo na Nikiti, iskreno ovdje je čak i lepo. Ne mogu da kažem, fino je stvarno. Tu je bibica! Ćao! Bibu! Stigao je giros, jeste da je mega mali, bukvalno u poređenju sa onim koji smo jeli u Sartiju. Bukvalno natrpaju i tonu mesa i priloga i sve i bukvalno bude ogroman i predobar giros. U Sartiju je 3 evra, a ovdje je 3,5 evra, pritom počeli su da naplaćuju odvojeno od tzatziki, što je jako čudno jer to pre nisu radili. Poslednji grčki giros do sljedeće godine. Opraštamo se. Javljamo se kad budemo ušli u kola i krenuli. Odlazimo! Zbogom more, nedostajat ćeš mi. Bog u Beogradu su. Kakav smor. Oda su. Bacamo kroz prozor. Upravo prolazimo pored ogromnih polja maslinovih drveća. Tačnije drveća u povrastu masline. I tu su ogromne fabrike za pravljanje maslinovog ulja, tako da bukvalno sve miriše, ceo autoput miriše na masline. Evo i tamo. Samo da vam pokažem kako se Marko pravi dobar. Pogledajte kako je legao ovdje, naslonio se na svoju seku. Kao voli me nešto, u stvari. Sami znate. Približavamo se bugarskoj granici. Inače, nešto što vam nisam rekla, kada smo mi tek stigli u Sarti,
Sutradan smo saznali da je ceo avion Srba odveden u karantin čim su ušli u Grčku, tako da, pošto mi sad idemo na granicu, može da se desi da i nas stave u karantin. Evo je beba tu, učvarila se. Moja cvrkiša se učvarila. Zašto? Jami, jami. Ide ga njami, njami. Jami! Evo smo na granici. Uhu, gužva opet. Yes, obožavam. Neću da boksuziram, ali mislim da ćemo proći sasvim okej. Tako da javljam se kad pređem. Da li ste vidjeli slađe stvorenje od ovoga? Ja bukvalno ne mogu da verujem koliko kilenci. Evo nas opet kod free shopa, ne vidi se tamo. Ovdje, tu je, eto ga tu iza. Bili smo u free shopu, kupili smo neke slatkiše i sad se vraćamo u kola. Znači, toliko je vruće, ja ne znam kako ću izdržati ovaj put do Srbije. Prošli smo granicu i vraćamo se kući. Nije bilo karantina, da znate, tako da eto, idemo kući za Beograd, jedno čekam da stignem. Jedino što su bili malo bezobrazni jeste što su nas parkirali i mi smo čekali jedno 10-15 minuta da nam pasoše provere, dok drugima ništa. Znači, drugi su sasvim normalno prolazili, ali dobro, to je i očekivano, vole malo da se grupiraju, ali nema veze. Pineapple, apple, fan, brate. Molim vas, pomozite mi. I dream it all. Ever since I was young, they said I won't be nothing. Now they always say congratulations. Marko se fino obezbedio u free shopu sa slatkišima. Ko ta? Vidiš kako se čuje ovaj. Mislim da sam bolest. Mama, znaš, ja sam počela da treniram. Ona namerno radi. Kako lonana. Vidite ovog tamo, vrate. Kako lonana. Ne znam da li ga čujete kako. Stvari, mi smo ovo smo poradili. Flex Unique, Flex Top, Flex Mamos. Mama, telo sam nešto skazano da sam se skorala. Pogledajte koliki red kamiona. Evo vidite mu. Zato znam da znam koji idiot, ali pogledajte ovo. Ušli smo u Srbiju i ne znam šta je sa svetlom, nije ni bitno. Uglavnom javljam vam se ja, onda kad stignemo kući, fuj, odvratno izgledam. Ja sam jedan cijelo neko. Evo smo, stigli smo u Beograd. Ja svaki put kad se od nekud vraćam u Beograd kući, divim se koliko je u stvari Beograd najjači. Znači, nema šanse, ono, ne postoji bolji grad od našeg. Ma ne samo Beograd, cijela Srbija, bukvalno ono, ne znam, obožavam našu državu i obožavam svoj grad, znači, bukvalno Beograd je najjači. Ne zvučim kao neka Srbenda, ali stvarno je tako. Bukvalno, znači, ne postoji bolji grad od Beograda.